Na stadionu fudbalskog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove došlo je do obijanja i provale prostorija kluba. Jaroslav Balaž, predsjednik Skupštine kluba, za naš program je izjavio. Obavešten sam da je došlo do provale na fudbalskom klubu, na prostorijama fudbalskog kluba Jedinstvo, i došao sam ovdje i ustanovili smo da su izudarane brave i kancelarija od sudijske svlačionice i trenera da je razvaljena. Za sada ne znamo da li nešto fali ili ne, očekujemo sup i da vidimo šta ćemo dalje da radimo. U ovoj kancelariji, toj sudijskoj, nije bilo ništa tako vredno, zato što je sve sklonjeno, a ove kancelarije, druge svlačionice su bile zaključane i samo su vrata izudarana. Vrata su dobra i verovatno ništa ne fali, ali moramo to da vidimo šta ćemo dalje da radimo. A šta je po vašem mišljenju motiv? Zašto je to neko radio? Pa motiv ovdje se već dešava da se nam i rezervne klupe koje imamo na stadionu, već dva puta smo menjali plastiku. Nadležni se nadaju, pošto ovo nije prvi put da se imovina uništava, boljem obezbeđenju stadiona.